Poštovani gledalci, dobro jutro, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Ja sam Tamara Stojmirov i evo na samom početku u svoje lično ime i u ime svih zaposlenih na našoj Balkan televiziji želela bih da vernicima katoličke veroispovesti čestitam Božić. Vi znate da smo juče čitav jedan segment naše emisije posvetili upravo Badnjem danu. Pričali smo takođe o Božiću, tako da eto, još jednom provedite ovaj dan u miru, slozi i uz vama, drage ljude. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-415-9800. Moj prvi gost za danas, gospodin Željko Veselinović, predsednik Udruženih sindikata Srbije Sloga. Dobro jutro, gospodine Veselinoviću, dobrodošli. Dobro jutro, hvala vama. Tako ste. Evo, nije loše čipsa kod vas, što se kaže, kad čovjek ima neku mogućnost da na jednoj od možda poslednjih objektivnih televizija kaže nešto, onda je sasvim dobro. Dobro, dakle, ipak taj neki tračak koji ostaje uliva nadu za dalje. Pa, apsolutno, apsolutno. Znači, prosto ima mesta, onako da kažem, svetlo na kraju tunela gde ljudi mogu da čuju neke objektivne stvari i dešavanja u našoj zemlji. Mnogo pitanja imam ja za vas, mnogo pitanja će, pretpostavljam, imati naši gledalci. Neke stvari ćemo i da razjasnimo, obzirom na to da i niste imali toliko prilike da objasnimo. Pa evo, možemo odmah da krenemo sa tim. Poziv na silovanje premijerke, to je tako predstavljeno svima nama. Da li ste zaista mislili to što ste rekli i šta je zapravo istina? Evo, na kraju godine, možda ako ste i pogrešili, da to i kažete. Pa dobro, znate kako, to je jedna onako mrlja koja će sigurno ostati, da kažem, u toj mojoj karijeri, pogotovo dok budem imao neke veze sa politikom. Ja jesam pogrešio i to stoji, znači prosto napisao sam jedan post koji je bio možda neprimeren u tom trenutku, ali apsolutno nikada nisam pozivao niti na silovanje, niti je to bilo na bilo koji način moglo se zaključiti. Ja sam sam jednom prilikom rekao da ukoliko neko nađe da sam bilo gde pomenuo silovanje, ja sam spreman evo da odem u Zabelu ili bilo koji drugi zatvor i da tražim maksimalnu kaznu za to delo, naravno ukoliko to postoji, ali s obzirom da toga nije bilo, jednostavno, to je, bio sam, da kažem, na neki način revoltiran izjavom premijerke Ane Brnabić, koja je tog dana, kada sam ja to video, s obzirom da u tim danima nisam bio u zemlji i nisam pratio ta dešavanja oko te polemike između nje i ministra Vukosavljevića, video sam jednu njenu skandaloznu izjavu koju je dala pre svega u školi, znači u osnovnoj školi, što je po meni potpuno neprimereno i potpuno blago rečeno ružno, gde je ona deci u školi i novinarima u osnovnoj školi objašnjavala da reality programi, pre svega Zadruga, nisu ništa loše, da tu ne možete ništa loše da vidite i tako dalje. Izrevoltiran, da kažem, time kada premijerka brani jednu privatnu televiziju i kada brani nasilje u toj televiziji, kada brani, da kažem, model ponašanja u koji su svakodnevno tamo tuče, u koji su toga dana ponosno svi tabloidi izjavili da je bio rekord u broju seksualnih odnosa, kada se vređa dete poginulo u bombardovanju, ja sam jednostavno izrevoltiran time napisao: izvolite, gospođo premijerko, uđite vi u taj reality i jednostavno budite do 3 meseca zaključeni u tom realityju i eto, neka narod gleda, pa da vidimo koliko je to lepo, znači u principu koliko je to dobro. Nažalost, eto kažem, igrom slučaja pomenuo sam tog Afroamerikanca koga su oni onako posle na neki način izvlačili iz konteksta i to je nešto zbog čega sam se ja odmah... Da, ali aludirali ste upravo, zna se zašto ste napomenuli. Aludirao sam praktično na Zadrugu, znači uđi u Zadrugu pa budi tamo 3 meseca i vidi. Ono što je vrlo interesantno je da praktično nekih 2 ili 3 dana, ja sam pre svega taj post odbisao vrlo brzo, možda nakon nekih 10-15 minuta, uvidevši svoju grešku. Jer to znači pokajali ste se odmah? Jesam, zato što jednostavno nisam imao predstavu da sam ja, da kažem, na meti, odnosno tih tabloida, kao jedan od osnivača Saveza Srbije, još uvijek nisam bio svestan svega toga i naravno javno se izvinio. Ono što je bilo interesantno da prva 2 dana nije bilo nekih velikih reakcija na to, čak su ljudi onako, da kažem, sa simpatijama na neki način gledali na to, čak sam ja imao neke pozive i poruke od raznoraznih i naprednjaka koji su rekli: ti si rekao ono što mi mislimo, ali ne smemo da kažemo. Naravno, to nije opravdanje, zato što sam ja rekao daleko od toga, međutim, onda je Aleksandar Vučić primetio da nema nekih jakih reakcija na to i posebno zbog toga sazvao glavni odbor na kome je izribao sve te njegove poslušnike koji su posle toga morali da spinuju priču o silovanju. Naravno da je to bilo odrađeno samo sa jednim ciljem, zato što je od ponedeljka krenula Skupština Republike Srbije gde se govorilo o smanjenju penzija, a narednog dana je bila Skupština grada Beograda gde se trebalo govoriti o PKB-u i jednostavno njima je to
Vučić je očigledno bio besan zato što njegovi saradnici nisu uvidjeli šansu i priliku i onda su jednostavno naredna dva ili tri, četiri dana koristili da pokriju sve loše teme u Srbiji sa tim. Ali vi ste i motiv dali, to je neosporno. Jesam, jednostavno, to je činjenica, to je tačno, ja kažem, ja sam se zbog toga i izvinio. Želeo sam na neki način da to i objasnim ljudima. Vrlo interesanta stvar da sam ja tih dana dobio poziv da gostujem na jednoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom, naravno nije bio Pink, u jednom TV duelu sa nekim od naprednjaka, da mi govorimo o tom slučaju. Naravno se niko od njih nije pojavio, jer oni su jaki onda kada mogu sami da pričaju pred medijima, pred svojim novinarima, kamerama, ali kada trebate da objasnite nešto u direktnom, da kažem, sučeljavanju sa nekim, oni to nisu smeli. Tako da jednostavno, eto, moj povod je bio, prosto napravio sam tu grešku, oni su iskoristili, su četiri dana pričali o tome, u Skupštini grada se nije pričalo o prodaji PKB-a, nije se pričalo o nekim drugim stvarima u Skupštini Srbije i tako dalje. Jednostavno, kažem, to je nešto što meni prosto ne sme da se desi. Ja sam se izvinio i tek posle toga sam shvatio da sam i ja, da kažem, na meti svih tih tabloida, tih njihovih botova koji prate šta pišeš. Jednostavno, prosto taj neki narodski rečnik koji sam se ja kao predstavnik sindikata, kojim sam se koristio pre toga, morao sam da promenim. Jednostavno, naravno, da to bude malo drugačije. Da, svakako ljudski reči izvini, ali prosto neke stvari ne mogu da se promene sada u ovom trenutku i kao neko ko se bavi javnim poslom, ipak treba prvo tri puta izmeriti pa tek onda iseći. Apsolutno, ja kažem, pogrešio sam, izvinio se jednostavno i svojim prijateljima iz Saveza i celoj javnosti Srbije i na kraju premijerki, i premijerki naravno na prvom mestu. Ali eto, jednostavno, znate kako, oni su takvi da izvinjenje ne prihvataju, odnosno preskaču ga. A jel biste vi iskoristili šansu da su oni uradili suprotno i na sličan način ih optužili? Oni nama daju svakodnevno neke prilike. Mislim, to što oni rade, jedno je kada vi napišete jedan komentar koji apsolutno nije nikakav poziv na nasilje, a druge su potpuno stvari kada mi svakodnevno dobijamo i pretnje, i uvrede, i da kažem, evo na kraju krajeva, fizički napad na Borka Stefanovića. Znači, jedno je kada to govorite negde i pišete, a drugo je kada vas neko u praksi napadne i kada vas neko, da kažem, evo, čoveku, novinaru su vašem kolegi zapalili kuću, uhvatili su neku i kaznili je 50.000 dinara. Mislim, zapališ čovjeku kuću, pucaš na njega i onda te kazni neko 50.000 dinara i 6 meseci kućnog pritvora. Tako da je to nešto prosto skandalozno, što naravno ne opravdava neke naše greške. Svi smo mi pravili neke greške i mi u Savezu i neki drugi ljudi, ali mi jednostavno znamo da uputimo izvinjenje i znamo da shvatimo kada smo preterali, pogrešili u nekim stvarima. Pogotovo ja koji se nisam bavio politikom. Dobro, dobro, da čujemo gledalce. Dobro jutro. Dobro jutro ili dobar dan. Dobar dan. Ovdje Gorica sa Karaburme. Puno pozdrava, Tamara, vama i vašom gostu. Nije lepo to što je rekao u takvom slučaju, kao što nije lepo ni kad sam ja rekla gospodinu Veselinoviću da menja odela i tako dalje, ali verujte mi, ljudi, i vi Tamara i gost vaš, da oni tako izazivaju životinsko u sebi, u čoveku, da je u stanju da kaže što nikada nikom ne bi rekao. Jer toliko kvarno rade, toliko bezobrazno rade. Moje pitanje vašem gostu, ja zaista nekada vidim maltene rešenje na dohvat ruke, a nekad vidim da to skorije neće biti. I njegovo mišljenje na sve ovo, s obzirom na Kosovo vojska i tako dalje. A vama, Tamara, pitanje, pošto treba ovih dana da idem i na kontrolu pred novu godinu, da li postoji mogućnosti kada Branko Dragaš da dođe? Jer malo ne hoće da mi učine na onkologiji da kad on bude gostavo, možda vidite kolika sam budalekina kad sam zamolila Radana Đorđića da mi zameni dan, kaže Goro, nema problema. Da, ako bude Dragaš. Dragaša zovem odmah nakon emisije, ja ću se potruditi, znam da me stalno to pitate, da vam ispunim želju pred novu godinu.
koji treba da se priključi ovoj ekipi, to je jedna ljudina čoveka. Dobro, dobro, dobro. I tako dalje. Puno pozdrava i nemoj mnogo da se sekira, nije lepo to što je rekao, ali nije tako strašno u odnosu šta oni odvratno lepo kažu. Oni lepo urade, ali lepo zaprkru čoveka da ne zna s uproštenjem da je mu je dupe, da je mu je glava. To rade ovom narodu kompletno. Znači sve ove godine. Dobro, dobro, hvala. Dobro, prijatno. Hvala, Gorice, doviđenja. Čete neki komentar? Pa dobro, samo da kažem pojašnjenje, nisam ja menjao dresove, očigledno je gospođa mislila na nekog drugog. Ja nikada nisam bio član jedne političke partije i moj stav je znači da dokle god se bavim sindikatom neću ni biti član političke partije, a to što je pomenula Kosovo, ajde, nije to neka moja tema, ali prosto znam u jednoj rečenici sve to jedna igra između Vučića, Aleksandra Vučića, Hašima Tačija i Ramuša Haradinaja, jednostavno dizanje tenzija, pravljanje veštačkih kriza, da kažem, plašenje naroda nekakvim ratovima i to je ono što oni uspešno igraju godinama. Čini mi se da nikome od njih ne odgovara da se ova kriza na Kosovu reši i da pokušavaju da prolongiraju to koliko je moguće, prosto da bi kupili vreme sebi na vlasti još, da kažem, izvestan period, jer siguran sam da onog trenutka kada se Kosovo bude rešilo i kada to bude rešeno na bilo koji način, da niko od njih više neće imati tu podršku međunarodne zajednice koju ima sad i da jednostavno, eto, oni jedni drugima pumpaju mišiće i jednostavno prave, eto da kažem, veštačke krize kako bi se održavali veštački na vlasti i kako bi narod prosto bio u strahu od tog nekog rata i onda da kažu, evo, to je taj mirotvorac, to su ljudi koji misle o nama, oni nas spašavaju. Jednostavno, eto, čisto praktično jedna prevara gde smo žrtve i mi, i Srbi sa Kosova i Metohije, i Albanci, i da kažem uopšte ceo region. Dobro, sam da vam objasnim, gledateljka jednom se uključila i rekla Janku Veselinoviću kako često menja i nosi skupa odela, pa je onda Janko objasnio da to zapravo nije tako, pa je na njega misle, isto se prezivate, pa ste zato možda... Pretpostavio sam da je neka greška, da kažem. Da, nije mislila na vas, pa eto moje nekako da pojasni kad već znamo o čemu se radi. Kada se pomene Kosovo, nekako opozicija ima neku tvrdnju zasnovanu na nekim vašim činjenicama, to je bit će vanredni parlamentarni izbori, Vučić će dobiti još 4 godine, je li tako, koliko traje mandat, za to vreme će predati Kosovo, a onda će Republika Srpska biti naredna na redu i ukoliko bude i to ispunio, dobit će još jedan mandat. Je li to moguće sprečiti i da li uopšte moguće da se taj scenariju ne desi? Znate kako, to što je Aleksandar Vučić zamislio, to je bio idealan scenario za njega. To je taj scenario, kao što ste rekli, da se u istom trenutku odradi neki referendum koji će biti vezan za pravosuđe, a onako usput će biti izbačena ona preambula o Kosovu, da se održe vanredni parlamentarni izbori gde bi on praktično pobedio i u ovakvim uslovima, da kažem, izbornih krađa, manipulacija medijskih, da kažem, potpune zatvorenosti i zarobljenosti medija i cele države u ostalom, prosto bi bilo nemoguće da on ne dobije te izbore. Tako da smo mu mi po prvi put, evo, posle gotovo 7 godina njihove vlasti, uradili jedan potez koji je na neki način praktično nešto što njemu pravi ogroman problem, a to je da pod ovakvim uslovima mi ne želimo da idemo na izbore. Problem za njih predstavlja legitimitet te skupštine. Nije sporno, oni mogu da održe te izbore, naći će oni neku lažnu poziciju, da kažem, tipa Čede, Čanka, Šapića i tako dalje, ali to nije to. Međunarodna zajednica zna da danas u Srbiji postoji Srpska napredna stranka i postoji Savez za Srbiju, znači treći ne postoje. Sve su to, da kažem, partice minorne koji su sateliti, kao što recimo SPS ili još neke druge, tako da su to prosto postala dva pola. Ako vi nemate, ako vam Savez za Srbiju bojkotuje izbore ili ako ne učestvuje na izborima, jednostavno ta skupština nema legitimitet. Siguran sam da šta god posle toga taj parlament bude doneo, kakvu god odluku bude doneo, šta god Aleksandar Vučić bude uradio, taj parlament neće imati legitimitet. I što se nas tiče, neko osvoji ne 90, ja mu želim da na takvim izborima ostoji 100%. Dobro. I neka jednostavno bude jači od Kim Jong-una. Kim Jong-un osvoji 99, nešto, a ja Vučiću, eto, želim da osvoji 100%. Znači, stvarno bih voleo da izađe, da raspiše parlamentarne izbore i da dobije 100% glasova. Mislim, to mi stvarno bila moja želja. Pa barem, evo, u jednoj stvari da uđe u istoriju. Znači, s obzirom da često voli da kaže da je on najbolji u svemu, evo, prosto bih mu želeo da bude prvi u istoriji koji će dobije 100%, jer to ni Kim Jong-un ne dobije.
dobro, ali evo se postavlja se pitanje, bojkotovaćete izbore, šta sutradan? Šta nakon tih izbora, eto? Pa dobro, znate kako, mi nismo eksplicitno rekli bojkotovaćemo izbore. Ako ne dođe do promene izbornih uslova. Jednostavno, prvo mora da se radi dobra kampanja. Bojkota izbora, objašnjenje ljudima, da kažem, šta to u stvari znači. Apsolutno znači da ljudi ne izlaze na izbore. I ukoliko bi Vučić dobio legitimitet ili, da kažem, uopšte Srpska napredna stranka ili ti njihovi sateliti, na 30% izašlih birača dobiju apsolutnu većinu, to nema nikakvog legitimiteta, verujte mi. Nije problem njima, oni bi prosto, da kažem, uzurpirali vlast koju uzurpiraju sada i sa jednim glasačima, ali je problem međunarodne zajednice. Znate, oni mnogo zavise od te međunarodne zajednice, jer pravno, formalno, po nekim tim međunarodnim standardima, ukoliko vi nemate pun legitimitet jednog parlamenta, taj parlament apsolutno nema nikakvih mogućnosti da donese bilo kakvu važnu, pogotovo takvu neku odluku oko Kosova, oko nekih drugih stvari, što znači da bismo mi u jednom trenutku verovatno za 3, 4, 5 ili 6 godina mogli da tražimo reviziju takvih stvari i to je ono što sigurno neće pre svega međunarodna zajednica da dozvoli. To više nije pitanje za Vučića i za ovu vlast, to je pitanje za međunarodnu zajednicu. Kada bi se desilo da dođe do takve vrste bojkota izbora, prosto nemaju legitimitet i mislim da međunarodna zajednica ne bi mogla, odnosno i Milošević je to probao da uradi 1993. jedan put, pa je posle toga, nakon toga veoma brzo morao da raspiše nove izbore, jednostavno znate takav parlament u kome bi SNS imao 200 poslanika, SPS 30 i ostale lažne opozicione partije 20 je nešto što je stvarno nezamislivo, ne samo u Evropi, nego čak mislim i u onim afričkim zemljama, banana republikama, gde je jednostavno se još uvek verovatno izbori ne održavaju, ali mislim da bi da još gore nego tamo. Ja, često mi ljudi kažu, Tamara, pričate o tim izbornim uslovima, a nikako da kažete koji su to uslovi za fer i poštene izbore. A znate kako, pre svega to je jedan ozbiljan proces. Znači, prvo mora da se izvrši revizija biračkih spiskova. Mi smo svedoci da je u zadnjih 7 godina ili 10, ali pogotovo u zadnjih 6 ili 7 godina, sigurno 70-80 hiljada mladih ljudi odlazilo van zemlje. Ti ljudi nisu odlazili tamo sa sređenim papirima, oni su odlazili, ajde da kažem, na neki probni rad, na crno i tako dalje, tako da se većina od tih pola miliona ljudi dan danas nalazi na biračkim spiskovima. Mnogo ljudi je verovatno preminulo umeđu vremenu, možda neki mladi ljudi stekli pravo na glasanje. Znači, prvo mora da se revidira taj birački spisak. Znači, da se vidi koliko stvarno u Srbiji ima tih birača sa pravom glasa i koji su fizički prisutni ovdje u zemlji. Ali kada ste posle beogradskih izbora postavljali pitanje biračkih spiskova, dobili ste odgovor da je sve u redu. Isto tako i sada možete da dobijete odgovor da je sve u redu. Oni mogu da kažu da je sve u redu, ali mi znamo da je svaka njihova rečenica laž. Znači, tu se više ne postavlja pitanje da li oni govore istinu i kada govore istinu. Oni ne govore nikad istinu. Znači, od nekog portira u nekoj firmi koja je zaposlen preko SNS-a pa do predsednika države u tom lancu ni jedan jedini čovjek ne govori istinu nikada. Znači, svaka njihova laž, pa gledajte samo šta govori ministar Stefanović u vezi ovog protesta koji je bio u subotu, šta govori Goran Vesić. Goran Vesić u životu, mislim, čovjek nije izgovorio jednu istinitu rečenicu. Dobro, rekao je da je opozicija slagala kada je rekla koliko košta rasveta. Ma to je netačno. Znači, ja sam odbornik u Skupštini grada Beograda i to jasno i eksplicitno piše tamo. To što Goran Vesić priča, to su apsolutne laži. Sve tamo jasno piše. 8 puta tačnije da ste 8 puta slagali. Pa to su gluposti, da vam kažem. Oni, kakve sve stvari stoje u tom budžetu, to je van svake pameti. Vi dobijete disk o budžetu, dobijete disk koji trebate da pročitate, dobijete ga u 8 uveče, a sednica je sutra, na disku imate preko 2000 strana. I kako možete vi sad uđe pa da ste Einstein ili ne znam ko drugi, da imate tim Einsteina od 100 ljudi, ne biste mogli to pročitati, kamo li da se spremite da radite na takvim stvarima. Znači, Goran Vesić sve što izjavi je apsolutno laž. Znači, 100 miliona je za vatromet, da kažem, predviđeno. Pomenuli ste ministra Stefanovića. Šta je sporno u njegovom onom objašnjavanju koliko je zapravo ljudi bilo na protestu? Ja sam pažljivo slušala šta je on pričao. A najspornija stvar u tome što je on to iskoristio fotografiju koja je nastala sat vremena pre početka protesta. Znači, plato ispred Filozofskog fakulteta je veoma mali. I tamo može da stane otprilike 3000 ljudi. S obzirom da smo mi očekivali da na tom protestu bude veliki broj ljudi, da bi se napravio neki red, kamion sa ozvučenjem i sa transparentom koji je bio
na samom početku kolone se na svakih 10-15 minuta pomerao za još 50 ili 100 metara napred kako se ta kolona popunjavala. Tako da u trenutku kada je kolona krenula, ona fotografija koju je gospodin Stefanović stavio potpuno netačna. To ja tvrdim negde možda snimljeno oko 17 i nešto časova. Kolona kada je krenula, kamion je bio ispred Trga Republike. Znači, kolona je bila mnogo, mnogo veća i mnogo, mnogo duža u trenutku kada je krenula. Da ne govorim o tome što su se mnogi ljudi umeđu vremenu priključivali. Jasno se može izračunati kada vi vidite kolonu koja je išla Svetogorskom ulicom, pa krenula Takovskom, pa otišla do Kneza Miloša, što tada nisu računali, jer tu se vrlo eksplicitno i jasno izračuna koliki je broj ljudi. Najlakše je izračunati broj ljudi u Kneza Miloša ulici. Znači, ulica Kneza Miloša je najšira, jedna od najširih u Beogradu, dve trake, spušta se nizbrdo od vlade Srbije i kada vi dođete u situaciju da vama čelo kolone dođe do vlade Srbije, a začelje kolone još tamo negde ne može i da se vidi, znači negde kod RTS-a, vrlo je jasno da tu ima između 40 i 50 hiljada ljudi. Tako da, gospodin Stefanović, ono što je računao, to su računice koje bi moglo dete u trećem razredu osnovne da mu ospori, ali jednostavno to nije namenjeno za nas. Pa da li ovdje ministar treba da se bavi? Pa naravno ne treba, znate, on treba da se bavi nekim drugim stvarima, znači treba da se bavi šta mu Dijana Hrkalović radi u Lučanima, na izborima, šta ti njegovi saradnici, znači, rade na nekim drugim mestima, a ne da računa i da broji predstavnike, da kažem, opozicije na protestu i pritom da, ajde da kažem, besramno laže. Znači, to je ključna stvar. Ali što se nas tiče, ja volim da lažu. Volim da lažu zato što time iritiraju ljude koji su neopredeljeni. Znate, vi imate u Srbiji ljude koji su opredeljeni, koji su za nas i koji su za njih. I vi tu ne možete da utičete mnogo. Ali ovakvim nastupima oni iritiraju isključivo one ljude koji nisu opredeljeni i koji su, ajde da kažem, neutralni. I koji na taj način shvate i kažu, pa čekaj, ja sam bio, ne možeš ti da me praviš budalom. E sad ću da dođem ja i doći još neki ljudi sami. Da, ali oni neutralni ljudi koji nisu bili na protestu, a imaju priliku da vide samo jednu stranu, šta je sa njima? Pa znate kako, mi se trudimo da to na sve moguće načine objasnimo i da pokažemo ljudima putem malog broja nezavisnih medija kao što je vaša kuća, putem društvenih mreža, putem nekog ličnog kontakta, razgovorima sa našim ljudima na terenu itd. Prosto koristimo te neke gerilske vidove borbe da bi uopšte mogli da dopremo do što većeg broja ljudi. Ali ono što je važno je da taj broj ljudi raste iz nedelju u nedelju i da očigledno je da svi mi, i studenti, i javne ličnosti, i političari, i sindikati, svi mi na neki način dopiremo do jednog broja ljudi čim se taj broj povećava. Tako da sam ja uveren da će sada u subotu na ovom protestu ta brojka biti još veća nego što prošlo. Sada Blic se bavi ovom temom. Da li je za uspeh protesta važna brojnost? Piše da vlast i opozicija nikako da se usaglase koliko je zapravo bilo šetača. Broj varira od 5 do 50.000. Koliko je bilo šetača? Hajte vi mi recite, otprilike. Znate kako, procena policije je otprilike bila, evo, na prošlom protestu, to znam kada je bilo. Kad kažem procena policije, mislim iskusnih operativaca na terenu, ljudi koji su na terenu i koji na prošlom protestu kada je bilo snega i kada je bilo ono loše vreme, njihova procena je bila da je bilo između 25 i 30 hiljada ljudi. Znači, to je najbliža procena, znači ljudi sa terena. Ovaj put je to bila neka njihova procena da ima više od 40 hiljada ljudi. Znači, procena profesionalaca, ljudi koji su tu, ljudi koji su u komunikaciji radio vezom i koji imaju iskustvo u svemu tome i koji znaju. Tako da, to što oni kažu za mene je uvek bilo, s obzirom da sam ja često puta i organizao i te sindikalne proteste i uvek kada je bilo nagađanje o broju ljudi, uvek su nam cifre koje iznese policija bile nekako najpribližnije. Znači, one su bile, možda smo mi računali uvek malo više, ali su njihove cifre i brojke bile onako najpribližnije pravom i realnom broju. Dobro da piše Blic. Od 5 do 50.000 ljudi u zavisnosti od onoga koji ih interpretira. A do duše jeste tako. Neko kaže 1.000, 2.000, mislim. Ja sam pročitala jednom portalu 500. Pa, znate, to je već besmisleno. Mislim, to je besmisleno i čitati. Da. Ali treba pročitati radi informacije, naravno. E, sad, danas piše da je prebrojavanje demonstranata znak da je režim u panici. Kako da nije? Jer činjenica je da se svi režimi u svetu plaše ulice i plaše broja ljudi na ulici. Ovo je do sada najveći i najorganizovaniji protest sigurno proteklih 10 godina. Ne samo za vreme ove vlasti, nego i za bivše. I ono što je najvažnije je da ta energija ne spada, nego da stalno raste i da se broj ljudi povećava. Ono što je isto interesantno je da su i ti
inostrani listovi veoma čitani, Guardian, Financial Times, Washington Post, znači ti svetski mediji preneli tu informaciju da je na protestu bilo preko 40.000 ljudi. To je još jedan, da kažem, dokaz kada takve medijske veličine prenesu cifru, sigurno ne govore laži. Tako da je režim sigurno u panici i bavljanje time, tim procenama o broju ljudi, o slikanju svakog pojedinca koji je bio tamo, pa svaki pojedinac je kriminalac koji je bio tamo, to je lopov, to je ovo. Znači, to su prosto neke nezamislive stvari, očigledan razlog da je režim u panici i treba da bude u panici. Naravno, ne u panici da će bilo ko da proba nasilno da ruši vlast, mislim, daleko od toga, ali je činjenica da će u jednom trenutku morati da dođe do izvesnog pomeranja, ne zato što to hoće ova vlast, nego zato što će međunarodna zajednica da ih natera na to, jer jednostavno kada vidite, ja sam uveren da i predstavnici međunarodne zajednice mnogo gledaju kroz prste ovoj vlasti zbog to Kosova i da oni čim pređu granice Srbije otprilike zaborave da su došli iz uređenih zemalja, nego jednostavno računaju da je ovde normalno da budeš u jednoj banana republici, ali je očigledno da se i tu neke stvari menjaju i da će otprilike pod tim nekim pritiskom te međunarodne zajednice sigurno doći do određenih pomaka i promjena, jer ovo više ne vodi ničemu. Znači, ovo sad više nije bitno da li se vi bavite jednim, drugim, trećim poslom, da li ste, vidite, se uključuju profesori univerziteta, akademici, uključuju se lekari, svakodnevno vi imate neke nove, da kažem, intelektualne veličine, odnosno tu intelektualnu Srbiju koja počinje da se budi, jer jednostavno niko ne želi da živi u jednoj zarobljenoj državi, u jednoj državi koja klizi ka fašizmu, koja ima odlike fašističko, koja je zajedno sa Moldavijom najgora u Evropi u odnosu prema medijima, prema političkim protivnicima i siguran sam da ovako stanje ne može dugo da traje. Dobro, da čujemo gledalce. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Ja bi morala gospodina da pitam i svi koji dolaze. Dobro. Zašto te Savez opozicije ili kako se već zove. Savez za Srbiju. To je u stvari, da bome, to je udruženje sve bivših koji su bili na vlasti, pa bi ja volila gospodina da čujem dok su bili demokrati na vlasti. Zašto nisu sredili oko Kosova? Jer stalno je pitanje Kosova u svakoj predizbornoj kampanji. Drugo, zašto oni nisu sredili stanje o kome sad pričaju dok su bili na vlasti. Znači, interesi su u pitanju, a ne narod. Narod samo ispašta. A vi koji se borite i sadašnja i bivša vlast, i ona tamo vlast, posle Miloševića, kad su ulazili s bajonetima u banke, pa šta su nam dobro doneli? Ova vlast nama dobro donosi. Oni se u stvari bore za sebe. Pa vuku ovaj narod na ulici uopšte da pokuša da mi objasni šta će novo da mi nude, a bili su već na vlasti. Dobro, evo sada ćete dobiti odgovor. Hvala što ste se javili. Ja moram prvo da odgovorim u svoje ime. Ja nikad nisam bio na vlasti. Dobro. Znači, ja sam bio predstavnik, odnosno bavim se sindikatom već nekih 15 godina. Bio sam jedan od organizatora i ljudi koji su vodili najveće štrajkove i proteste protiv prethodne vlasti, protiv vlasti koju je predstavio tad Boris Tadić i Mirko Cvetković. Imali smo mnoge proteste, ali ono što je velika razlika između tadašnje vlasti i ove vlasti je tada zato što nas niko nije nazivao fašistima, niko nas nije nazivao stranim plaćenicima, izdajnicima, niko nas nije etiketirao po tabloidima, nego smo imali prilike da razgovaramo i sa Tadićem, i sa Cvetkovićem i sa ljudima koji su bili, da kažem, u tom trenutku na pozicijama da se razgovara. Naravno da nismo bili zadovoljni mnogim njihovim rješenjima, ali jednostavno imali smo prostor i mogućnost da svoj posao obavljamo na jedan pravi način, bez straha da će neko da vas sutra etiketira, da vam etiketira porodicu, da vam stavlja adrese i brojeve telefona kućne i tako dalje, da vas poziva na linč i tako dalje. Tako da je jednostavno velika razlika između njih. Što se tiče ostalih kolega i saveza, ja koliko znam, većina ovih ljudi koji su ovde praktično u Savezu za Srbiju su se bavili i za vreme bivše vlasti
odnosno bivšeg, ajde kažem, režima, kako to ljudi voli da kažu, nekim drugim poslovima. Znači, nisu bili na mestima koje su bila onako prilično eksponirana i da ste imali neku moć, ne znam kako, odlučivanje što tiče države. Ako govorimo o gospodinu Draganu Đilasu, Dragan Đilas je bio gradonačelnik Beograda i svi ljudi znaju da je bio najuspešniji gradonačelnik Beograda. Gospođa koja se javila, vratno penzioner, seća se i tog perioda kada su penzioneri imali, da kažem, tu neku 13. penziju najsiromašniji, kada su deca dobijale besplatne udžbenike, kada su trudnice i porodilje, moja supruga igrom slučaja pre neki dan našla neku staru neku, da kažem, ajde, kremicu koju je dobila još kada je gospodin Đilas bio gradonačelnik. I ono što je važno, znači, davali su dosta na tu neku socijalnu kategoriju. Da ne govorim o tome da su izgrađeni i mostovi, da su izgrađene rekonstrukcije, što je najvažnije, preko 40 vrtića je izgrađeno u tom periodu i sa te strane možete kažeti da imali najuspešnijih gradonačelnika u novijem periodu u Beogradu. Ali ga narod na poslednjim izborima nije prepoznao kao najuspešnijeg, inače bi ga izabrali opet. To su sad neke druge stvari. Ja sam teo da kažem da, recimo, Vuk Jeremić bio izuzetno uspešan ministar inostranih poslova, čovek koji govori više stranih jezika, završio strane škole, koji ima strašno dobre kontakte i veze u inostranstvu. Znači, Boško Obradović nikad nije bio na vlasti. Tako da hoću da kažem da je to jedna grupa ljudi koji ili nisu bili na vlasti. Pa Borko Stefanović je bio čovek koji je pregovarao oko Kosova. Svi su oni bili deo tog, na neki način, režima, ali su taj deo posla koji su oni obavljali korektno. Da ne zaboravimo da je Borko Stefanović pregovarao sa Albancima i sa Srbima u vreme kada su mu ovi današnji koji su na vlasti organizovali blokade. Nisu oni njemu organizovali blokade na Jarinju i na Brnjaku zato što su oni tada branili interes Srba, nego su branili sebe i trudili se da dođu na vlast. Kako su došli na vlast, oni su napravili granice na Jarinju i Brnjaku. Znači, najveći eksponenti neke vlasti koji su bili u tom trenutku ili su danas Zoran Lutovac, je predsednik Demokratske stranke, čovjek intelektualac, nikada nije bio na vlasti. Ako pogledate ko su ti ljudi koji su propastili državu, pa tu je Goran Vesić, pa tu je Jelena Trivan, pa tu je Goran Knežević, pa Siniša Mali. Znači, to su na neki način najbliži saradnici koji su danas prešli u Srpsku naprednu stranku. Svi su se oni bavili mutnim poslovima i mutnim radnjama u vreme bivšeg režima i kako su oni danas dobri za ovu vlast i kako su danas dobili tako visoke pozicije ministarske, gradonačelničke. Mislim, Goran Vesić u stvari suštinski gradonačelnik, gospodin Radojičić je samo, da kažem, marioneta koja se ne pita ništa. Kako su oni mogli da dobiju tako odgovorne funkcije danas, a bili su u tom režimu koji je bio, eto, propastio državu i tako dalje. Ja se naravno ne slažem daleko od toga. Ja moram da kažem da se apsolutno ne slažem i potpuno se slažem sa gospođom koja kaže, koja je govorila o Dinkiću, kad je govorila o toj nekim upadima u te neke trezore, to je radio gospodin Dinkić koji je danas savjetnik Aleksandra Vučića. Njega sam zaboravio. Znači, najveći eksponent pljačke u Srbiji i uništavanje preduzeća, gospodin Dinkić, koji je opet danas na vlasti. Svi njegovi ljudi, poput šefa kabineta Aleksandra Vučića i, da kažem, dole naniže su ljudi koji su Boško Ničić i tako dalje. To su sve ljudi koji su danas u vlasti. Znači, svi, polovina saradnika Dinkićevih su danas u vlasti. Znači, svi ti najgori ljudi koji su propastili onu državu i koji su znali kako se nešto uništava, su danas prešli na ovu drugu stranu. I ja se, naravno, borim protiv ovakvog sistema posla koji radim već 15. godina. Ne zato što sam ja a priori neki borac protiv, odnosno neko ko je protiv svake vlasti, nego zato što svaki sindikat mora da bude protiv svake vlasti. I to je svuda u svetu pravilo od kad je svet i vek. Šta ćete ako Savez za Srbiju dođe na vlast? Ja ću verovatno i onda biti u sindikatu i biti opozicija njima, ali želeo bih da se borim za uređenje. Svi znaju da je moj cilj i moja borba uređenje sindikalne scene i stanje socijalnog dijaloga u Srbiji koje danas ne postoji. Dobro, da čujemo gledalce. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdravljam vas i vaša gosta. Hvala. Više sam htio da se obratim onoj prethodnoj vašoj gledatelji. Dobro. Naime, ona očigledno, kao i većina naroda, među nama rečeno, je lakoverna i zaboravna. Ona se ne seća koliko je bilo neisplaćenih penzija, dečjih dodataka, socijalne pomoći, da ne pričamo o povratku deviza, čak i onima koji su se sada finom jezom, čak su i oni dobijali nazad svoje devize, do duše
u odgovarajućim kostama koliko je moglo, koliko se sve unapredilo, jednostavno mi smo to sve zaboravili. Ja neću da kažem, propagandna mašina SNS-a da jako dobro funkcioniše, ali za one koji jednostavno ne pamte dovoljno. Ja znam, i Vučić je obećao, ako za 6 meseci ne bude bolje, ja ću sam otići sa vlasti. To je on izjavio, ima ta njegova izjava i tako dalje, gde je ta njegova izjava i njegovo sadašnje ponašanje. On se ponaša kao Dražan Marković, onomad, kad su bili studentski nemiri u Beogradu, kaže šta oni hoće, vlast, mi smo vlast, krv osvojili, krv ćemo i dati. Onda je naravno veliki majstor politike, Broz, rekao ne, studenti su u pravu, i mic po mic se vratila, stvar se smirila. Prema tome Vučić je, Dražin, direktan to naslednik, jednostavno on na silu hoće da ostane na vlasti. Ono kako upropaštava ovu zemlju, kako rasprodaje sve živo, ja sad ne znam šta, dokle će terati, hoće i nas prodavati ovako, do duše mene ne možda prodati, prosto u nekim poznim godinama, ali omladinu rasprodaje, time što ih malo plaća, tere ih i zemlje. Šta će od ove zemlje ostati? Dobro. Pustinja. Je li to pitanje? Ne imam pitanja, mislim da... Pa eto, pitali ste šta će ostati od ove zemlje, da. Pustoš, verovatno, i sjajno je što gospodin koji sam kaže da je u godinama i koji je vjerovatno u penziji, razmišlja svojom glavom, i bilo bi sjajno kada bi drugi penzioneri i ti ljudi koji su pošteno svojim radom zaslužili te penzije. Je to najkritičnije biračko telo? Kad kažem kritičnije, mislim najviše sklono. Jeste, nažalost, zato što su to ljudi koji su skloni manipulacijama, to su ljudi koji su u strahu, koji, znate, kada vi kažete penzioneru, ukoliko Vučić je spasao vaše penzije ili ukoliko Vučić ode sa vlasti, vi nećete imati penzije, to su notorne gluposti, znači to su notorne laži, jer nije ovu državu niko ostavio Vučiću, niti taj budžet određuje Vučić. Poenta je u tome što svi ti ljudi moraju te svoje penzije da dobiju, kao što je gospodin malo pre rekao, za vreme vlasti ovih koji su danas na vlasti, oni su izgubili 12-13 penzija koje su im kasnije nadoknađene i tako dalje. Penzioneri su kritični zato što su stari, zato što su bolesni, zato što svako na neki način izbacivanje iz nekog njihovog svakodnevnog ritma njima može da donese problem. I kada govorite non stop godinama na televiziji da je ova vlast spasila budžet, da je ona spasila njima penzije, da ona neće da dozvoli da bude rata, prosto oni su skloni manipulacijama. I znate, sve dok sam sada bio u Lučanima, kako je to funkcionisalo, kada vi dođete penzioneru kući pred neke izbore pa mu donesete 2 ili 3 metra drva, još iscepate ta drva i spakujete i oni još im očiste dvorište i štalu, znate, oni to shvataju kao lep gest. Lep gest, što jeste lep gest, ali to bi trebalo da se radi non stop. Ti ljudi su sada, evo, zavajalo je tamo prošle nedelje, izbori su završeni, svi ti ljudi su ostali tamo sami, više nikog nema. Nema nikog da cepa drva, nema nikog da čisti štale, nema nikog da ide po sahranu. Znate, nešto što sam ja tamo video, to je patentirano, to je Srpska napredna stranka patentirala. To je nešto što se mi stvarno smemo, što je istinito. Oni su išli po sahranama. Znači, kada neko umre, predstavnici stranke odu u kuću, izjave saučešće, idu u pratnji po sahranama. Mi smo se još malo smejali, još su za novac i plakali. Verovatno. Znači, hoću vam kažem koliko je to besmisleno i kako se penzioneri zloupotrebljavaju. Da ne govorim o tome da im se toga dana, kada su izbori, dovozi vozilo, koji ih vozi, koji ih vraća, koji deli poklon i tako dalje. Naravno, ali sve to, pogotovo kod te starije populacije, ciljano, naravno. Da, tu treba malo informisati penzionere. Informisati, edukovati i jednostavno im objasniti da niti će biti rata, niti će oni penzije da izgube. Mogu samo penzije da im budu veće nego što su danas. Dobro, evo, izgubili su penzije 4 godine unazad. Pa jesu, ali razlog je bio taj da ukoliko penzije ne budu smanjene, država će da bankrotira. I znate, kad penzioner koji ima penziju 30.000 dinara, on kaže, joj, nek mi uzme 3.000, bolje da imam 27 nego da bankrotiram. A to što je smanjenje plate i penzija manje nego dug koji napravi, recimo, Srbija gas za godinu dana, to nikom ništa. Znači, to je nešto što
što niko ne obraća pažnje, niko ne govori ljudima. I zato su mediji i ono što smo malo pre govorili o slobodnim izborima mnogo bitni, da imate prostora da objasnite ljudima šta je u suštini istina, šta nije. Da, ali prostora, nažalost, nema. Nema, nažalost. Protesti ispred RTS-a, je li to se stalo po tom pitanju ili dalje se organizuju? Ne, protesti ispred RTS-a će biti intenzivirani i ja mislim da će ovaj subotni protest da bude baš onako sa težištem na RTS, a isto i svi naredni, zato što je RTS sinonim državne televizije. Svi mi plaćamo kroz račune, znači, evo, nove godine plaćamo 220 dinara RTS-u i ako je slogan RTS-a vaše pravo da znate sve, ja hoću da za moj novac znam sve. I neću da slušam laži, neću da slušam obmane, neću da dođem u situaciju da neko kaže promeni, uzmi daljinski pa promeni kanal. Pa šta da menjam? Ako su sve televizije sa nacionalnom frekvencijom koje postoje u Srbiji, koji zloupotrebljavaju ovaj prostor, znači to je jedno dobro, nacionalna frekvencija koristi prostor neki koji je vlasništvo svih država da bi moglo se gleda. Oni lažu. Ako ja moram da gledam kablovske kanale, pa šta će onda meni ti, hoću da znam, pogotovo za televiziju koju plaćam, kao što je RTS. Tako da, RTS je nešto što je u svakom slučaju jedan od ciljeva, jer mi tražimo da imamo prostora na RTS-u, tražimo objektivno informisanje, tražimo polemičke emisije. Je li bilo izveštaje o protestima na RTS-u? Mislim da, ja nisam stigao da gledam, bio sam na protestu, ali mislim da su ove nedelje nešto malo pomenuli. Prošle nedelje, ne znam, u nekom 28. 9. minutu, čak paradoks je bio taj da su predstavnici RTS-a bili u Francuskoj i da je glavna vest bila o protestima u Francuskoj, direktno izveštavanje, a nemate izveštaj iz Beograda, gde vam ispod prozora došlo 30.000 ljudi. Znači, hoćemo da to bude udarna vest. Hoćemo da vidimo da narod Srbije vidi, jer RTS je ipak još uvek gledaniji od svih ostalih televizija. Bez obzira i na Pink i na sve ostale televizije, RTS je još uvek najgledaniji zato što koliko toliko drži tu neku formu pristojnosti. Ali iza te forme pristojnosti se prosto nalaze laži, obmane, spinovanja i tako dalje. To je ono što mi moramo da promenimo, pogotovo za naš novac. I kada se neko pojavi na RTS-u da izjavu, prosto ne očekujete da će reći neistinu. Tako je, ima tu ozbiljno za razliku od Pinka gdje su neistine svakodnevno. Pa dobro, ja sam rekao, stojim iza toga prosto da se govore neistine i da se jednostavno truje i zagađuje uopšte prostor gdje ljudima servirate svakodnevno laži. Kažite mi, koja je veza između sindikata i politike? Mnogima to nije jasno, pa možemo li... Pa to je nešto što je mantra koju ovdje svi ljudi koji su ili u sindikatu, ali imaju dobre pozicije u prodržavnim sindikatima ili na vlasti, a pre svega na vlasti, kažu sindikati i politika ne mogu da idu zajedno, oni moraju da se odvoje itd. itd. To je brutalna laž. Ajde da kažem najgoru, ne najtežu reč, brutalna laž. Svuda u svetu, u svim razvijenim državama, sindikati imaju izuzetno blisku saradnju sa političkim partijama. Te forme saradnje su različite. Negde sindikati idu zajedno na listama sa političkim opcijama, negde svaki sindikat podržava posebnu partiju, negde se pojedinci istaknuti sindikata uključuju u politiku. Znači, modusi su različiti. Ali je činjenica da vi bez politike ne možete da utičete na donošenje nikakvih zakona. Naprimjer, ono što ja često volim da kažem je to da u Nemačkoj, jednoj Nemačkoj, od 650 poslanika u Bundestagu, oko 400 je sindikata. Oko 400. Znate vi šta je to? I oni su raspoređeni u više različitih partija. Ali kada su zakoni koji se tiču tih nekih radničkih pitanja na temi, svi glasaju kao jedan. Nema razlike da li je ova iz partije Angela Merkel, ona iz Die Linke, ona iz SPD-a, glasaju svi kao jedan. U Engleskoj je sindikat formirao laborističku partiju koja je najjače u Engleskoj. U Americi Donald Trump ne bi pobedio bez podrške sindikata. Sindikati su mu dali na kraju podršku. Znači, njemu su dali ne Hillary Clinton. Da ne govorim tek u Švedskoj, u Grčkoj, u tim zemljama koje su još onako više socijalno odgovorne. Znači, u Grčkoj ja mislim da iz tih levičarskih partija, komunističke ili Sirize, nema šanse da je bilo koji poslanik da nije u sindikatu. U Švedskoj isto. Zato što je mnogo bitno da ljudi koji sutra donose zakone koji se tiču te radničke klase i tako dalje, moraju da budu ljudi koji su iz materije. Nažalost, vi danas u Srbiji imate ljude koji većinom, čast izuzecima, ali većina nikada u životu ništa nije radila. Oni nemaju pojma kako izgleda otići na posao i raditi za 200 evra. Oni nemaju pojma kako izgleda da ti nosiš, da te neko danas u Srbiji tera da nosiš pelene i da država ne reaguje. A ti glasaš isključivo onako kako ti partija kaže ili na zvonce. Pa čak i opozicione partije.
Hajde, pogledamo koliko godina unazad tamo, pa nemate ljude koji razumeju tu problematiku. Znači, imate ljude koji se interesuju za tu problematiku i hoće da se bave njome, ali nemate ljude koji to znaju. Odnosno, ima mali broj ljudi. Recimo, evo, Boško Bradović je čovek koji je svih ovih godina, ja moram da kažem, našem sindikatu izlazio stalno u susret. Kad god su bili neke štrajkovi, neka pitanja, on je izlazio, govorio o tome i tako dalje. Ali generalno govorimo o tome da jedan čovek ili dvoje ili troje su potpuno nedovoljni. Znači, vi morate da imate jednu mašineriju koja će sutra moći to da radi. A svi ovi koji danas govore o tome, oni se kriju iza toga da jednostavno oni imaju apsolutno tu ta prava da govore u ime radničke klase. I to je nešto što je potpuno nezamislivo. Popularno je pričati o tome, je li tako? Jeste, ali je problem u tome što treba nešto uraditi. Za razliku od Srbije, na zapadu su ljudima sindikati na prvo mesto, političke partije na drugom. Zato što oni od sindikata zavise, ne zavise od političke partije. Političke partije se menjaju i one se bave nekim globalnim stvarima. Ali sindikati su tu uvek za njih. I onda oni, kod nas je kontra. Kod nas se ne možete zaposliti ako niste član neke političke partije, to ne govorim samo sad, to je bilo oduvek. Ali sad je postalo tek, da kažem, brutalno. Oni više nemaju mesta da svoje ljude zapošljavaju u tim nekim javnim preduzećima, nego ih sad zapošljavaju po privatnim firmama. Sad ove firme koje se kao otvaraju investitori, ako to nisu investitori, ja često uvek kažem, investitori smo mi koji dajemo, plaćamo porez, oni se čak zapošljavaju tu na nekim šefovskim mestima. Znači, da biste sad imali kontrolu i nad ovim radnicima koji nose pelene i rade za 200 evra na šefovska mesta, postavljate ljude koji su članovi stranke, koji imaju lepu platu i koji jedini cilj imaju da te ljude tamo ganjaju na poslu, da budu robovi, a istovremeno da ih ucenjuju da mogu da glasaju za vladajuću koaliciju. Znači, u sve pore društva su se političke partije uključile i mi kao sindikat, barem ja, kao neko ko se bavi tim poslom, imamo odgovornost prema svim tim ljudima, imamo odgovornost prema svoji deci, prema svoji deci Srbije, da u Srbiji moramo da promenimo sistem funkcionisanja socijalnog dijaloga. Ne smeju političke partije više da odlučuju o tome, sindikati moraju da budu sindikati, da se bave zaštitom radnika, ali moraju da sarađuju sa političkim partijama, ali istovremeno sa druge strane moramo imati jedan kvalitetan socijalni dijalog. Ne smijemo imati imitaciju socijalnog dijaloga u kome učestvuju prodržavni sindikati, vlada i prodržavni poslodavci. I onda oni kao nešto dogovaraju. A u suštini ne dogovaraju ništa, nego samo urade ono što im Vučić naredi i potpišu te papire i za to primaju dobra panaža. E, to je suština obesmišljavanja celog socijalnog dijaloga i moje mišljenje je da ova vlast upravo ide prema tome da sve sindikate ugasi u Srbiji. Da, uz pomoć... I šta onda? Njima sindikati ne trebaju. Znači, oni dovode te nekakve, nazovi strane, investitore kojima obećavaju da u tim firmama neće biti sindikata, kojima obećavaju da neće biti probleme i tako dalje, što je pogrešno. Ja moram da kažem da smo mi u nekoliko firme, evo recimo uzet ću na primjer Leoni, koji se bavi sličnom proizvodnjom, pa Falkist iz Knjaževca, to su firme u kojima smo mi uspeli da formiramo sindikate. I danas imamo izuzetno dobru komunikaciju sa vlasnicima i poslodavcima. Nije nama interes da mi rušimo firme. Nama je interes da firma radi dobro. Ja sam učio od američkih sindikalaca jedno staro pravilo, a to je da je interes firme na prvom mestu, interes radnika na drugom, interes sindikata na trećem. Ako nema firme, nema radnika, ako nema radnika, nema sindikata. Znači, svi se mi borimo da firma dobro posluje. I niko od nas nije tu da ruši firmu. To što oni pričaju razne priče, da mi hoćemo teramo investitori i tako dalje, naravno da nećemo. Ali mi hoćemo da uredimo tu scenu. Ne možeš ti, prijatelju, da dođeš iz zemlje u kojoj plaćaš radnika 2 ili 3 hiljade evra, ovdje ga platiš 200. Ne može. Znači, minimalna zarada mora da bude 350 evra. Ako nećeš, idi na neko drugo mesto, ali nemaš jeftiniju radnu snagu od radne snage u Srbiji. I onda je lako privući investitore i otvarati fabrike. Ali znate što je problem? Problem je u tome što vi te investitore subvencionišete našim novcima. Znači, vi njima dajete 10, 20, 50 hiljada evra za svako otvoreno radno mesto. I ko tu investira? Investiramo mi. Znači, građani Srbije. A to se danas kao na pijaci radi. Ako ja tebi dam 50 hiljada evra po radnom mestu, koliko ćeš ti meni nekim drugim kanalima da vratiš? A radnici rade za 200 evra. I to je činjenica. Zato mi hoćemo da kažemo, da, dobri su poslodavci, neka dođu, ali nema subvencija, subvencionisat ćemo domaće privrednike, nema besplatnog zemljišta, besplatnih, da kažem, sve stvari, daćemo vam neke druge uslove i druge privilegije koje možete dobijete, ali morate da date minimalnu zaradu 350 evra. Ne možete da date 200 evra, nego 350. Pa ko hoće, hoće, ko neće, neće. Ali verujte mi da će mnogi doći ovde, ali pod čistim uslovima.
samo po čistim uslovima. Ne da ja tebe dovedem ovde, da ti dam neke para, ti meni onda to moraš da vratiš, nego jednostavno čisti uslovi, tržišna utakmica, ali imaš kvalitetnu radnu snagu i morat ćeš da ih platiš. Ne kao što ih plaćaš u Nemačkoj i nekim drugim zemljama, ali morat ćeš za početak da ih platiš pristojno. Ako mogu lekari u Rumuniji da imaju preko 2000 evra, ako sestre mogu da imaju 900 evra, ako radnici na manuelnoj proizvodnji u Slovačkoj ili Češkoj mogu da imaju 1000 evra, pa ovde mogu da imaju 500 evra. Znači, ako stranac ode u Slovačku i može tom Slovaku da da 1000 evra za namotavanje kablova, pa može u Srbiji da da 500 evra. I to je logično pitanje, ali je poenta, znate što je još jedna vrlo bitna stvar koju sam ja zaboravio da kažem i koju ću sigurno u nekom narednom periodu koristiti, da se ovde čak vlast trudi da ta plata bude što manja. Zašto? Zato što imate u okruženju, recimo evo navešću primjer recimo jedne firme u kojoj radnici namotavaju kablove za 200 evra, a pored njih je jedna druga firma u kojoj platu ima 400 evra. I onda gradonačelnik tog grada pozove direktora ili vlasnika te firme i kaže, znaš šta, ne bi bilo dobro da ti imaš 400 ili 200, daj ti njima to smanji. I on to sačeka onako obe ručke, smanji im, znači, na 300 evra. I to je problem u tome što se ova država takmiči u tome ne da ljudima podigne zarade, nego se takmiči da im smanji. Jer većina ljudi u Srbiji danas radi za minimalnu zaradu. I ako vi dovedete firmu koja je spremna da plati nešto i duplo više od toga, oni će da kažu, ček, nemoj duplo, nemoj, kako će oni da radi za 200 evra, napričiš problem. Nego i ti lepo daj njemu, ne moraš baš 200, daj mu 250, daj mu 300. E, to je suština. Mislim da je Srbija jedina država u svetu koja investitorima govori da moraju da smanjuju zarade. A mi hoćemo kontra. Ne, ne možeš da daš platu manju od 350 evra. To je minimalna zarada koju moraš da daš, čak i to nedovoljno. Ali za početak ne bude 350 evra pa ćemo da vidimo kako će biti. Ali je suština kad se otvori, verujte mi, kada se otvori ta priča, ja ću je otvoriti sigurno u nekim predizbornim kampanjama kada budu lokalni izbori, jer imam informacije i dobijam informacije o tome kako se pojedini predsednici opština i gradonačelnici ophode prema tim investitorima koje teraju da smanje plate, da im se ne bi pravila pobuna u drugim firmama. Mi ćemo sve te dokaze izneti i zamislite da vi imate danas jednu slobodnu medijsku scenu, koju možete sve te podatke koji su proverljivi, koji su činjenica, da iznesete u javnost. Pa zamislite da li bi oni imali ovoliki broj glasova kada bi neko izašao na RTS dnevnik i da kaže da taj i taj gradonačelnik ili gradonačelnica je tražila da su toj firmi imenom i prezimenom smanji plata sa 400 na 300 evra. Znate kada bi dobili vas? Onda se uvek postavlja pitanje, je li vas čudi onda što vam ne daju pravo glasa? Pa naravno, ali hoću da kažem da jednostavno u normalnim državama se država bori da ljudima bude bolje, ovde se država bori da bude gore, što je van svake pameti. Kažite mi kako u Savezu za Srbiju gledaju na radničku klasu, jer često možemo da čujemo Đilas, Jeremić, to je ta neka građanska opcija, oni ne znaju kako živi srpski seljak. Ja ono što mogu da kažem, znači ne možete vi da krivite ni Dragana Đilasa ni Vuka Jeremića što su rođeni u Beogradu. Ali Dragan Đilas je, ja sam ranije to rekao, veći levičar nego mnogi ljudi u Srbiji. Pogotovo ako gledate način na koji je on očuvao PKB kada je bio pred gašenjem, kako je vodio svoju firmu i kakav je njegov odnos uopšte prema radnicima danas. Vuk Jeremić je isto tako, samo što se Vuk bavi tom nekom međunarodnom politikom, tomu je ta neka uža specijalnost. Tako da ne možete vi da očekujete od svakog čoveka u Srbiji da je rođen na selu i da je radio na njivi. Ali je mnogo bitno u tome da li on tog čoveka razume ili ne. A ja odgovorno tvrdim da i Dragan Đilas i Vuk Jeremić i svi ostali odlično razumeju te ljude. Sa druge strane, ja sam upravo tu jedan od faktora koji je na neki način korektivan u tom smislu da jednostavno neke stvari koje možda oni nisu imali prilike da se susretnu u svojoj karijeri sa time, da ja to objasnim i ono što je vrlo interesantno da su svi oni praktično spremni, veoma spremni da poslušaju nekad neki savjet koji se tiče pogotovo te, nisu u smislu ja sve znam, nego hoće da poslušaju nešto što, otprilike se nečim što se nisu bavili. To je što moram da naglasim, ja sam izuzetno zadovoljan odnosima unutar Saveza. Dobar deo ljudi ti sam znao, dobar deo nisam. Nema raskola, svađe, verujte mi. Boško jedno, oni drugo. Da vam kažem, mi sedimo i smijemo se. Znači, bukvalno bio Boško, Dragan, Vuk i ja i ne znam ko je još bio od nas kad smo sedeli i čitali one priče o tome kako Dragan isteruje Boška iz Saveza. Hoću vam kažem da smo izuzetno dobra ekipa, da su izuzetno svi ljudi unutra korektni,
da poštuju dogovore, da smo čak međusobno postali dobri prijatelji i verujte mi da je mnogo bitno da vi nemate tih nekih sujeta i loših odnosa unutar same te koalicije i mi smo spremni da širimo, znači svakodnevno nam se priključuju nove stranke, manje stranke, grupe građana sa lokala, do sad smo ih primili više od 20, tako da se savez kao savez bukvalno svakodnevno širi i jača. Dobro, još jednom za kraj protest subota, 18 časova, je li tako? Da, subota 18 časova, protest isto na platovu ispred Filozofskog fakulteta. Trasa će, mislim, nešto biti promenjena, nisam siguran da su organizatori još uvek doneli tu odluku. I to da zakamuflirate koliko ljudi će biti? Da, da, naravno da bi išli malim uličicama da dr. Stefanović izbori da nas ima 2000 ovaj put. Tako da, eto, ja bih volao da još jednom, pogotovo, evo, imali smo prilike da vidimo da su juče pušteni iz pritvora i napadači na Borka Stefanovića, što je skandalozno, da je neko ko palio kuću novinaru, kažem, sa 50.000 dinara. I to je još jedan dokaz kako se vlast ophodi prema neistomišljenicima. Tako da, eto, ja bih iskoristio priliku još jedan put da pozovem sve građane Srbije, građane Beograda, da dođu u 18 časova i da jednostavno krenemo i da pokažemo svima njima da nas ovaj put ima još više i da jednostavno očekujemo da jedan glavni protest bude na dan ubistva Olivera Ivanovića i to je ono što mi hoćemo da na neki način obeležimo i da toga dana dođe najviše ljudi u Srbiji, da na neki način odamo počast tom čoveku i da onako tražimo da li su naši odgovorni za njegovo ubistvo. Hvala vam, gospodine Veselinović, mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vama na prilici da nešto kažem. Da, objašnjenja bi je bilo, tako da to nam je svima važno. Aha, ta kamera. U nastavku emisije najvažnije vesti iz zemlje i svijeta, odmah nakon toga gospodin Milan Stamatović će mi se pridružiti u studiju. Ostanite uz našu Balkan televiziju.